Ova akcija Fudbalskog saveza je dobro došla u ovom trenutku. Vi ste ranije od gradske uprave dobijali pomoć i sigurno jednom malom klubu će to dobro doći. Pa da, znači nam, kuburimo s opremom, nemamo sponzore. Kuburite sa svim i svačim, ne samo s opremom. Šta bi recimo jednom fudbalskom selu bilo potrebno? Pa, prvenstveno nama treba fudbalski teren. Kad igramo u Krupcu, ne dozvoljavaju nam ovamo. Da. Fudbalski teren bi nam bio najpotrebniji. Ti si iz kog ekipe? Iz Stoge velikog sela.